Ako ovaj video dođe do 3000 lajkova, narednih 30 dana ću ustajati u 5 ujutru. Da, dobro ste me čuli. Da li se ustajanje u 5 zaista isplati? Istraživanja su pokazala da najveći milioneri i najuspešniji ljudi ustaju pre svih, odnosno u 5 AM. Jako je popularno u svetu, ustajanje pre svih može doneti mnogo benefita, discipline za nastavak kroz dan. Ili možda ipak ne. Znam koliko vas me vidi, uglavnom, može da, ovako ste, sad bolje vidite. Da, uglavnom, pet ujutru i danas ćemo vidjeti da li se isplati ovo ustajanje pet ujutru. Da, sad čujete. I to mi je jako drago, brate. Jedini razlog zašto su lepa jutra, da kažem, je ovo. Pogotovo u 5 ujutru. Da, očigledno da nije problem ustati u 5, već i leći ranije, tako da trebao bih da snimam možda klip. Probam da ležem u 9:10. Ali da, vidjet ćemo kako će se ovo pokazati kroz dan, da li ću biti umoran kasnije. Verovatno se sad neko pita zašto ovo radim. Radim ovo zašto sam obećao da ću trujiti da što više izlazim iz zone komfora, tako da očekujte još mnogo klipova gdje ću baš ono da kažem biti van svake zone komfora, tako da eto, iskreno se radujem tome jer znam kakav kontent to donosi, tako da jedva čekam da uđem u ovo leto. Ovoga, da vidite koliko je sad i trenutno. Ono što ću sad uradim jeste da popim kafu, spremim jedan TikTok i idem na kardio. Stani kad sam rekao, ne! Ne! Jasno da se rekao ne. F***ing polen. Ovo druži gledalo, celu noć mi je bio otvoren prozor, jel? Šta sam ja radio, čovječ? Okej, ljudi. Samo da ima koliko je sati. Trenutno je 6:17 ujutru. Pucaću jedan kardio od 40 minuta verovatno, brzi hod, tako da, eto, pucat ću kardio, pa ćemo vidjeti šta ćemo raditi dalje. I da, jako je mirno, nikada ovoliko rano nisam bio, ovo je baš rano, toplo je napolju, oblačno je, ali kontent da će se to rešiti kroz sat vremena sve, da će se razvedeti. Htio sam da kažem da, stvarno to ustajanje ima neki poseban vibe. Ne znam, nekako drugačije, nemam pojma, ono. Stvarno je top. Iako, opet kažem, nije problem ustati u 5. Verovatno bi svako mogao. Problem je leći ranije. 9, 10, 11. Kad sam mrtav, ne uspam da legnem u 11. Ono, bukvalno, evo, sad sam spavao 3 sati, večeras ću sigurno leći spavam u 2 opet. Au, ljudi, brati. Gledajte ovo. Do ovog trenutka sam bio pun energije, bio siguran da je ovo realno lak challenge i onda se desilo ovo. Okej, ljudi, neću da lažem, neću da fejkujem, malo sam se ono spustio što se kaže, usporio zato što mi se spava realno sad baš,
U početku me držao taj hype i taj adrenalin kad sam ustao. I evo sad je već 8 sati, vršio sam neke obaveze, trebam da editujem dalje, ali evo, već sam umoran, tako da verovatno ću kupiti neko energetsko piće. Neću spavati, znači nije to challenge, tako da neću spavati, ali ću popiti energetsko piće malo kasnije, a sada idem da pravim da jedem. Mislio sam da će biti mnogo lakše, međutim, očigledno da nije, tako da... Šta je tu je? Idemo dalje. Trebalo mi je još kofeina, morao sam da uzmem nešto i tako sam otišao na trening. Ok ljudi, evo na treningu, znači, kao što vidite, danas radim push i to baš heavy, tako da za sad iskreno imam snagu, feels good, tako da ono, vidit ćemo kako će biti do kraja, tako da, ne znam brat, sad se osjećam top, majke mi, tako da, evo ga i Miki, znate ga, uglavnom to je to, ništa, idem još neke serije da spucam, pa ćemo vidjeti dalje. Trengu sam se osjećao super, što je zaista čudno, imao sam dosta energije, izgurao sam maksimalno dobro trening, pumpa je bila dobra, tako da sam poprilično zadovoljan treningu. Da li se zaista isplati ustajati u 5? Prva i glavna stvar, kao što sam bio rekao na početku, nije problem ustati, stvarno je ono, bukvalno, da kažem, lako kad zazvoni alarm, bukvalno ustane, što je to. Problem je leći ranije, znači ja ne mogu da zaspim pre 2-3 ujutru, nema šanse, nekad možda i jedan, ono maks ako uspem, ali nema šanse, znači prvo, to je jako teško, jako teško. Ono što je dobro je to da sam shvatio da imam jako puno vremena, bilo je negde 8 ujutru i ja sam već 40% obaveza već završio, što je jako dobro, ono realno. Posle mogu da krenem, da radim druge stvari, imam dosta vremena posle toga i za bleju, ne moram ništa da žurim, što je jako dobro. Međutim, kao što ste vidjeli, u jednom trenutku sam osjetio veliki pad energije, tu me je sigurno popustio taj neki adrenalin i onda sam se spustio, tu sam jedva pregurao, moram biti iskren, jedva pregurao, editovao na silu, pio energetsko piće samo da bi opstao. Na treningu sam se osjećao skroz super, što je očigledno zbog kofeina i na kraju evo sam ovdje, jedem. Ako nemate toliko obaveza u toku dana, nemojte ustajati u 5. Definitivno nije za vas, nije potrebno. Da li je dobro za disciplinu? Definitivno jeste. Ovaj video je inspirisan od strane Kineza koji je bio probao čak 30 dana, što je realno preteško. Preteško. Tako da veliki respekt za njega, pozdrav za njega ovim putem. Da li ću nastaviti da ustajem u 5? Pa, sigurno hoću nekad. Da li ću uvek? Ne, očigledno da neću i to je to. Ako vam svidio ovaj video, obavezno bacite like i subscribe, puno mi znači. Htjeli ste vlogove, uskoro ide prvi vlog, tako da spremite se. Volim vas brat, vidimo se uskoro u novom klipu, a do tada, peace out. I da, obavezno lajkujte klip i bacite subscribe. Ako ovaj video dođe do 3000 lajkova, narednih 30 dana ću ustajati u 5 ujutru. Da, dobro ste me čuli.